Moramo li... Nije ta četvrta. Ili odšle? Dobro je. Družiš je. A? Treba li još nije? Jel oće je bojiš? Znači ti imaš janjera. Hajde, Luk. Ali neću se ova postriti. Fino, fino, fino. Ne, prikrsti. Čujem. Predrag! Hajde. Čekaj. Aj, Gariću Bog te je. Hajde. Ajde. Eto je! Mi smo... Hajde, Bog ćeš. Odi vamo, brat, sad sve. Daj sad popiju.